Jeste li spremni? Vaša prva nagrada bit će ova čokoladna fontana. Da biste je dobili, morate da je nacrtate. Imate samo... Gde je moj sat? Evo ga. Imate minut. Krenite. Zašto u paleti nema brown boje? A Mija je ima. Pozajmit ću malo od nje. Stani! Nemoj ni misliti o tome. Cicija. Iako, upravo sam dobila bolju ideju. Što bih imitirala čokoladu bojama kad mogu uzeti pravu čokoladu? Da, to je genijalno. Svaka mi čast. Odlično. Vraćam se nazad. Šta je to bilo? Učinilo mi se. Sad će moj crtež biti najbolji. Ali prvo moram probati čokoladu. O, da. Jako je ukusna. Eto, nema više čokolade. Možda je bar nešto ostalo. Pa, nadam se da će tog biti dovoljno. Nije loše. Vidi, Suzy, odakle je takva boja? Ne znam, ali znam da će moj crtež i bez takve boje biti najbolji. Nešto nedostaje. Moram još malo da se potrudim. O da, ispalo je nevjerovatno. Svaka mi čast. Sada će čokoladna fontana sigurno biti moja. Izgleda da je Mija otišla daleko u snove. Odlična prilika da joj uzmem njen lep crtež. Onda ću sigurno pobediti. Eto šta je konkurencija. Devojke, nemate više vremena. Podignite svoje crteže. Šta se desilo? Ko je to uradio sa mojim crtežom? Kako vas nije sramota? Da vidimo. Phoebe, dobro si prenela boju, ali nažalost na čokoladnu fontanu to slabo liči. Suzy, tvoj crtež mi se sviđa mnogo više, ali ni to nije ono što želim da vidim. Mija, svaka čast. Pozivam te da probaš čokoladu iz fontane. Jeste čuli? Fontana je moja. To. Konačno. Hvala. Ajuj. Kako se to moglo dogoditi? Mada, kakva to veze ima? Čokolada je i dalje ukusna. Mija, sad si brown. Wow, kakve neobične boje. Da, super su. Od uvek sam htjela da probam da crtam njima. A ja sam od uvek htjela da uradim tako. Jao, šta si uradila? Sad mi je obraz plav. Devojke, evo mene. Da li ste spremne za novu rundu? Ruke gore. Ma dajte, šalim se. Ovaj vodeni pištolj će biti vaša nagrada. Ali nemate mnogo vremena. Tako da požurite. Idemo. Bitno je raditi sve polako. Prvo moram izabrati boje. Sad mogu započeti proces crtanja. Baš mi dobro ide. Super. Baš sam talentovana. Počet ću sa žutom bojom. Izgleda prelepo. Odlično. A sa njom će se odlično uklopiti plava boja. Jao, pogledajte kakva divna kombinacija. Najvažnija stvar je staviti što više boja. Što više boje, to će crtež biti lepši. Lepota. Vreme da počnem. Nije loše. Još malo ovdje. I ovdje.
Mislim da sam u čorsokaku. Moram nešto da smislim. Šta? Izgleda užasno. Wow, a Phoebe ima baš lep crtež. Neću joj dozvoliti da pobedi. Phoebe, vidiš šta je tamo? To je leteći hagi-vagi. Taj trik neće proći sa mnom. Vrati mi crtež. Jel, naravno uzmi svoj crtež. I onako mi više nije potreban. Kako te nije sramota? Stanite, vaše vreme je isteklo. Vreme je da pokažete šta ste nacrtali. Phoebe, sviđa mi se tvoj crtež. Mia, ti bi mogla bolje da se potrudiš. Suzy, kakva je ovo noćna mora? Očigledno nisi htjela da osvojiš nagradu. Dakle, sve je jasno. Vodeni pištolj dobije Phoebe. Juhu, sad je moj. Devojke, da sam na vašem mjestu, sakrila bih se negdje daleko. Ne šalim se. Bolje se pazite. Jeste spremni? Hej, šta to radiš? Juj. Ups, mislim da sam preterala. Jeste li spremni da vidite vašu nagradu? To je novi iPhone. Wow! Požurite. Kao i uvek, imate samo 1 minut. Danas nemam sreće sa bojama. Znam, flomasteri mi uopšte neće trebati. Imam bolju ideju. Treba će mi samo običan nož. To je to. Sad moram da zalepim ovaj karton za papir. I najbolji crtež je spreman. Odlično. Svaka mi čast. Prokletstvo, ništa mi ne ide. Ne sviđa mi se. Suzy, kako to radiš? Zašto je kod tebe sve tako lepo? Ne znam, a zašto je kod tebe tako ružno? Znam da je moj crtež nerealan. I još malo i završila sam. Još samo da obojem jabukicu i to je to. Gotovo. Pobjeda mi je u džepu. Tačan pogodak. Bravo. Stanite. Podignite svoje crteže. Phoebe, to nije loše. Ali varati je jako loše. Diskvalifikovana si zbog kršenja pravila. Mija, šta je to? Užas, to ne valja. A kako vam se sviđa moj crtež? Wow, Suzy, iznenadila si me. Nacrtala si mnogo lep iPhone. Skoro se ne razlikuje od pravog. Wow, stvarno mi je trebao novi telefon. Mija, samo probaj da ga pipneš. Moje. Čudno, zašto ne radi? I šta je to na mom prstu? Pa to je čokolada. Ovo nije pravi iPhone. Napravljen je od čokolade. Cool. To je još bolje. Mnogo lepo. Super. Hoćeš dati prijateljicima da probaju? Naravno da ne. Poješću ga sama jer je previše ukusan. Znam kako da naučimo pameti ovu ciciju. Obični pen za kosu će nam pomoći. Gotovo. Bio je čokoladni iPhone i nema više čokoladnog iPhona. Baci kocku. Jao, šta se desilo? Zašto se moj telefon pretvorio u baru? Kako vas nije sramota? Baš ste bezobrazne. Napokon ćemo i mi probati ovu čokoladu. Da počnemo.
Smislio sam kako da napravim najlepšu krofnu. Samo ću uzeti gotove krofne. Slatke su, ali nedovoljno. Stavit ću još čokoladu na njih. Obožavam čokoladu Milka. Najlepše je. Eto. Gotovo. Pa i kakve su to krofne? Čekaj, bako. Čokoladu treba istopiti. Ugreću je. Odlično. Sad su to krofne sa čokoladnom glazurom. Došla mi je zanimljiva ideja. Bako, i tebe treba ugrejati malo. Ne treba. Moja perika. Bako, šta je to? Izvinjavam se, to je moje. Bako, nisam znao da nosiš periku. Ma daj, bilo je zabavno. A sad ću ukrasiti krofne konfetama. Gotovo. Ne, bako! Ne, samo ne špricave! Smiri se, Deni. Planiram da napunim špric čokoladom. Da, tako je. A sad ću napuniti krofne čokoladom. Odlično mi ide. Kako su sočne. Da, svaka krofna mora biti puna čokoladom. Tako je, super. Zatim treba posuti krofne šećerom u prahu. Kakav miris. Završila sam. Ostalo je to sve staviti u korpu. Ovako. Savršeno. Šefe, a šta ste vi smislili? Ja sam već napravio čokoladno testo. Treba ga sipati u kalup. Savršeno. I dodat ću malo vatre. Tako je. Onda će se moja velika krofna brzo spremiti. Eto, završio sam. Miris je super. Izvadit ću krofnu iz kalupa. A sad ću je preliti nutelom. To je bolje od svake čokolade. Baš lepo. A zatim ću dodati crvene konfete. Izgleda nevjerovatno. To je to. Može se probati. Prijatno, dragi. Sve izgleda tako ukusno. Hoću da probam prvo ovo. Ova krofna je tako velika. Taman za mene. I ukus je dobar. Da. Što je ovdje? Kako slatko. Miriše na čokoladu. Pa unutra je čokolada. Nije loše. Šta je ovo? To su krofne kao sa moje slike. Super. I ko će pobediti? Šefe, spremili ste najbolju krofnu. Pa da, ja sam profesionalac. Drugačije nije moglo da bude. A sad mi se jede sladoled. Hajde, spremite ga brzo. Taman imam teglu sa nutelom. Sad ću pokušati da napravim sladoled od toga. Svi vole nutelu, zar ne? Šefe, to je čudno, jel da? Kako god. A sada treba dodati mlijeko i M&M's bombone. Sipat ću to sve u teglu sa nutelom. Promešat ću i super. Gotovo. Zatvaram i stavljam u zamrzivač. Kako hladno. Ostalo je malo sačekati. Bako, a šta si ti smislila? A ja ću napraviti sladoled od voća. Sve to treba staviti u blender. Tako je. Još malo. Dosta.
Zatim stavljam poklopac i uključujem. O, jao, kako moćno. Zaustavite to. Bako, pomoći ću ti. Isključio sam iz struje. Hvala, Deni. Dakle, napravila sam sok. Sipat ću ga u kalup za sladoled. Tako je. Zatim ću ga zalediti uz pomoć spreja za hlađenje i ubaciti štapiće. Odlično. To je ispalo baš dobro. Ali to nije sve. Sladoled mora biti u čokoladi. Sad ću polomiti šarenu čokoladu. Tako je. I staviti je u čaše. Odlično. Svaka boja u svoju čašu. Divno. A sada sklanjam mrvice. Tako je. Uz pomoć brenera ću istopiti ovu čokoladu. Divno. Ostalo je umočiti sladoled u čokoladu. Roza sladoled. Tako je. Zatim crveni sladoled. Baš lijepo. I žuti sladoled. Divno. Stavljam to sve na tanjir. Baka je završila. Dobro, a ja imam sladoled Kit Kat. Stavit ću par kuglica u činiju. I još par. Divno. Zatim ću narendati čokoladno jaje. Da bi bilo još ukusnije. Da, super. Izgleda nevjerovatno. Zatim ću preliti sve čokoladnim sirupom. Dosta. I posljednji korak. Zaledit ću to sve sprejom za hlađenje. Ispao je čokoladni držač za kašiku. Gledajte. Kako vam se sviđa moja ideja? Mislim da sam genije. To je zanimljivo. Da, super. Vrijeme da izvadim svoj sladoled. Sad ću ga proveriti. Zaledio se, ali previše. Odmah mi donesite sladoled. Dobro. Trenutak. Sad ću nešto smisliti. Eto. Prijatno, dragi. O da, sladoled. Počet ću od ovog. Izgleda jako čokoladno. Probat ću malo. Običan je. A šta je ovdje? O da, izgleda baš dobro. Probat ću crveni. Lep je. Kakav je roze? Ovaj još bolji. Ekstra. Šta je ovdje? Šta će mi ovo? Ne razumem. Shvatio sam. Treba razbiti led da bih dobio sladoled. Zanimljivo. Uradit ću sve zbog sladoleda. Jao, ne ide mi. Dobro. Znači, pobedila je baka. Sad je more da se radujem pobedi. Hvala svima. Ovog puta želim nešto sa poki štapićima. Obožavam ih. Hajde, možete da počnete. Odlično. Taman završavam da sastavljam čokoladnu tortu. Tako je. A sad ću naneti fil. Izgleda baš dobro. Treba premazati svu tortu čokoladom. Eto, izgleda savršeno, zar ne? A sad ću uzeti čokoladni poki štapići, koji tako voli Zak. Izgledaju savršeno. Da. Zatim ću staviti čokoladne bombone Maltesers. Sa njima sve postaje lepše, verujte mi. Stavit ću ih odozgo.
Još malo i... Da, to je to. Ja sam završio. Nije loše, a ja vadim svoj kolači. A moj unuk obožava bakine mafine sa čokoladom. Preliči čokoladom. Da, tako će biti još bolje. Divno. A sad ću ubaciti u njih poki štapiće. O, kako slatko. Pogledajte. To liči na ježa. Preslatko. Deni, kako ti se čini, jeli? Meni se jako sviđa. Deni, a tebi? Super, bako. I ja sam smislio šta ću da radim. Moram razbiti čokoladu. Da. Napravio sam čokoladne mrvice. Super. Sipat ću ih u teglicu. Tako je. A sad ću koristiti brener. Treba mi najjača vatra. Eto, istopio sam čokoladu. Savršeno. Ali to još nije sve. Napunit ću vodeni pištolj čokoladom. A sada pucam. Gledajte, ispala jelka. Još samo da je ukrasim i to je to. Pogledajte kakva lepota. Zaku će se sigurno dopasti. O, svaka čast, unuče. Wow, vaša jela izgledaju super. Što je ovdje? Jelka? Probat ću. Super. Ali previše prosto. A sad ću probati šta su ovdje smislili. Čokoladni kolači. Ali kako jesti to? Bako, to je baš nezgodno, preteralo si. A tu je cela torta, super. Sad ću je probati. O, da. To je mnogo ukusno. Ali, dosadila mi je brzo. Hoću još malo ovog da jedem. Da, odlučio sam da je pobedila čokoladna jelka. To, pobedio sam. Super, ja sam najbolji. Nisam odmah primetila da je moja flaša tako mala. Ja imam veću flašu. Meni je dovoljno. Oho. A ja imam najveću flašu. Kako cool. Kim, jadna ti, nemaš sreće. Ajde, probaj. Ok, otvorit ću flašu. Neka je malo, ali njen sadržaj je prelep. O, da, divno. Tu su Skittles bombone i žele. Odlična kombinacija. O, na dnu je ostalo nekoliko bombona. Moram ih dohvatiti. Jao, jezik mi se zaglavio. O, moramo spasiti Kim. Došla mi ideja. Odseći ću ti jezik. Ne, sama ću. Eto. Odlično. Onda je sad moj red. O, da, nevjerovatno. Kim, bila si u pravu. To je prelepo. A ja imam 10 puta više nego Kim. Wow, obožavam Skittles. Jao, i meni je ostalo puno bombona na dnu. Kako da ih izvadim? Treba otvoriti flašu. Da, uspelo je. A sad ću izvaditi bombone. Jao, čekajte, zaglavila mi se ruka. Kako da izvadim? Tina, ne gledaj, jedi. Hajde. O, tačno. Dakle, sad ću probati svoj slatkiš. O, a nije ga lako istisnuti. Hajde. Dobro, treba mi drugi plan. O, imam genijalnu ideju. Mogu navući na flašu puno gumica. Onda će gumice stisnuti flašu i žele će izaći. Treba će mi puno gumica. O da, uspelo je. Gledajte, Skittles je već počeo da izlazi. Wow, baš je super. Oduševljena sam.
Što? Je li to sve? A gde su još bombone? Na dnu je još puno bombona. Imate li neke ideje? Ja ne znam. Znam. Ja! Tako je. Gledajte, uspelo je. Eto, sad mogu pojesti ostale bombone. Uradi meni tako. Naravno. Sad ću. Ja! Da, gotovo. Moja ruka je slobodna. Baš ti hvala, Tina. Obožavam te. Uživaj u svojim bombonama. Baš ti hvala. O, da, to je preukusno. Ovo je definitivno najbolji dan u mom životu. Super! Što? Kimberly ima tako veliku tortu, a kod mene je najmanja. Wow, kako lepa torta. Oduševljena sam. Obožavam roze boju. Oho, a ja sam dobila najveću tortu. Cool! A nikad nisam jela tako velike torte. Quentin, ti si imao najmanje sreće, ali možeš da počneš. Okej. Ovaj šlag je prelep. Tu je svećica, mogu zamisliti jednu želju. Želim da dobijem najveći slatkiš sljedeći put. Hej, gde će? Quentin, ti si luzer. Tvoja torta odletela. Dakle, sad je moj red. Tina, mogu li probati? Naravno da ne. Ova torta je samo za mene. Quentin, ne smetaj mi. Moram zamisliti želju. Barem pače. Došla mi ideja. Stavit ću Tini petardu umjesto svećice. To će biti jako smešno. Zašto ne mogu da je ugasim? Zašto neće? O, ne! Moja torta pukle i sad sam sva umazana. Tina, to je bio prank. To nije smešno. Ali torta je svakako ukusna. Čak i u ovakvom stanju. Da, baš mi se sviđa. Okej, konačno je moj red. Moja torta je divna sa svih strana. Nevjerovatne. A ništa bolje nisam vidjela. Dakle, zamislila sam želju. Sada mogu probati. O, da. Ukus je savršen. Njam, njam. To je najlepše što sam probala u životu. Čekajte, a šta se dešava? Zašto se moja torta smanjuje? Hej! Lopovi! Kako vas nije sramota? Izvini, Tina, hoćeš? Ne treba mi vaše mrve. Pa dobro, ne moraš. Ali to je baš ukusno. O, cool! To su jagode i šlag. Najlepša kombinacija. Ja imam baš malo šlaga. I malu jagodicu. A ja imam najveću jagodu na svetu i najveći šlag. O da, moja želja se ostvarila. Blago tebi. Dobro, ja ću da počnem. I sedit ću malo šlaga na jagodu. O da, to je mnogo ukusno. Ali, veoma malo. A nisam ni trepnula, a već sam sve pojela. Dobro, sad je moj red. Jedva čekam da probam. A u stvari, čekajte. Mogu spojiti jagode i šlag. Prvo ću iscediti malo šlaga u tanjir. I malo usta. O, da, prelepo. A sad ću iscediti jagodu u šlag. O, da, prelepo. Ostalo je to sve promešati. Uradit ću to kašikom. Pogledajte, napravila sam fil od jagoda. Izgleda divno. Probat ću. O, da. To je baš ono što sam htjela. Dakle, sljedeći korak. Napravit ću tostovi u tosteru. O, već su spremni. Ostalo ih je uhvatiti. To. Stavit ću hleb na tanjir i premazati ga šlagom od jagoda.
Želim napraviti visoki sendvič gdje će biti puno slojeva. A svaki sloj ću premazati filom. Divno. To je to. Ostalo je ukrasiti sendvič preostalim filom. I završila sam. I jedva čekam da probam to. Oho, nisam očekivala da će biti tako težak. Jao, kakav užas. Preživela sam ovaj grad. Sad sam sva prljava. Uj. Da, tako je mnogo bolje. Ostao mi je jedan tost sa filom, ali to je bolje nego ništa. Sviđa mi se. Quentin, sad ti. Moram razmisliti. Došla mi je genijalna ideja. Uzet ću šlag i promučkati ga. A sad ću napuniti jagodu šlagom. Oho, jagoda se povećava. Cool. O ne. Izgleda da sam preterao. Sad smo umazani šlagom, ali to je zabavno. Ćao svima, spremite mi tortu. Dobro, sve će biti spremno. O, ideja. A Nancy, daj mi popit. Vrati mi popit. Hvala. Ej, vrati. Pa šta je to? Nutella, volim je. A Nutella uvek radi. A ja sam dobila veliki popit unuke. Unutra ću sipati M&M's bombone. A sad ću izvaditi čokoladu i istopiti je. Da, tako je. O, kako lepo čokolada curi po popitu. Pogledajte, dobit ću veliku čokoladu sa M&M's bombonama. Ali prvo treba sve zalediti uz pomoć spreja. Proveravam. Da, sve se stvrdnulo. Sad ću izvaditi čokoladne štapiće sa bombonama i staviti ih oko torte. Wow, ispalo je baš lepo. Svaka mi čast. Šefe, kako vam se sviđa moja torta, a? To je neki užas. Izgleda smešno. Sad ću vam pokazati kako spremiti zaista lepu tortu. Savršena torta je već spremna. Ostalo je samo ukrasiti. Sipat ću malo crvenog krema odozgo. I lopaticom ću napraviti lepe šare na torti. Tako je. Sad će mi trebati moj aparat sa različitim bombonama. Da, izgleda ekstra. Prvo ću uzeti zelenu boju. Stavljam na tortu zeleni Skittles. A zatim žuti. I nastavljam. O da, moja torta sad izgleda još lepše. A šta je kod Nancy? Što? Potpuno sam zaboravila na tortu. Dobro, vreme da počnem. Sipat ću Nutellu na tortu. Tako je. O, izgleda divno. A sada vadim Maltize s bombone. Obožavam ih. O, da, prelepo. Poređat ću ih na tortu. Ovako. Želim da bombone budu ovdje, ovdje i ovdje. Da, super. Jo, nema više. Pa dobro, znači završila sam. Pošto su sve torte spremne, neka ih Kate proba. Juhu, imam 3 torte. Hoću da probam ovu šarenu. Baš je ukusna. A šta je ovdje? Oho, pa to su čokoladne trake sa M&M's bombonama. Obožavam ih. I torte ekstra. Ostalo je probati posljednju torticu. Jedva čekam. Wow, tako je čokoladna. Divno. Baš mi se dopalo. Odlučila sam da pobeđuje čokoladna torta. Šta? Stvarno? Da, pobjeda je moja.
Presrećna sam. Ovaj put želim koktel. Pa to je lako. Sad ću početi. Uzet ću čašu i umočiti u fluff. A zatim u slatke šarene koncete, da bi kraj čaše bio ne samo lep, već i ukusan. A sad ću spremiti sam koktel. Sipat ću punu čašu mleka. Tako je. A sad mi treba sirup od borovnice. Ukrasit ću kraj čaše sa njim. A zatim ću sipati što više sirupa u mleko da bi mleko dobilo plavu boju kao voda u okeanu. Šta još? Da, znam. Ovdje sigurno nedostaje šlaga. Sipat ću ga na koktel. To će biti baš slatko i ukusno. A sad ću ukrasiti sve malim marshmallowom. Uradit ću to profesionalno. Da, ispalo je baš onako kako sam htjela. Ostalo je politi sve sirupom od jagoda. A zatim ubaciti slamku. Mlečni koktel za Kate je spreman. To je kulinarsko remek delo. A šta je kod vas? Šefe, vaš koktel izgleda dosadno. Sad ću vam pokazati kako se pravi ukusan koktel. Treba mi malo mleka i kakao Nesquik. Šefe, pomozite mi. Naravno, nema problema. Zašto neće? A ne maltretirajte flašu. A Nancy, možda ćeš ti uspeti. O, hvala, unuko. A dakle, sipat ću mleko u čašu sa kakao prahom. A sada najzanimljivije. A razvaljat ću marshmallow oklagijom. A da, odlično mi ide. A sad ću makazama napraviti prelepe latice. Pogledajte kako slatko. U sredinu ću staviti slatki biser i to je to. Ostalo je samo zatvoriti cvetić. O, kako ukusno. Stavljam cvetić u čašu i može da se služi. Oho, da li ste već završili? Dobro, sad ću smisliti nešto. Stavit ću u činiju sve čokoladice koje imam. A zatim ću to sve istopiti uz pomoć vatre. Jao, kako jaka vatra. Da, tako je. Čokolade počela da se topi. Super! A sada sipam tečnu čokoladu u čašu. Odlično! Ali treba to nekako ukrasiti. Dodat ću poki štapići. Da, baš lepo. Završila sam. Kate, probaj. O, jedva čekam. Želim da počnem od ovog. Cvetić od marshmallova. Baš je lep. A šta je ovo? Izgleda ekstra. Wow, ukus je super. Svidalo mi se. A sad ću probati posljednji koktel. Šta? Štapić se slomio, a koktel se stvrnuo? To neću probati. Dobro, onda pobeđuje šef. Konačno! Nisam ni sumnjao. Jede mi se pomfrit. Hoćete ga spremiti? Naravno. Treba mi krompir. Nož već imam. Sad ću ga iseći. To je tako zabavno. Krompiru, nećeš pobeći od mog noža. A prestani, Nancy. A daj mi taj nož. A ti uzmi kalup. Izgleda zanimljivo. Sad ću da probam. To stvarno radi. Sad ću skloniti višak. Ostali su mi slatki krompirići različitih oblika. Kate će se dopasti to, sigurna sam. Stavit ću sve u kipuće ulje da se isprži. Ostalo je samo sačekati. Jao, vruće ulje je baš opasno. Ostalo je samo sve izvaditi. Sve u redu. Dodat ću kečap i to je to. Svaka mi čast.
Nancy, a da li si već sve spremila? Bravo. A ja moram narendati krompir. Sad ću dodati malo brašna i promešati sve rukama. Da, odlično mi ide. Sad ću dodati jedno jaje i ponovo ću sve promešati. Tako je, uspelo je. Napravila sam testo od krompira, a od njih dugačke trake. A njih ću spojiti ovako i napraviti kikicu. A nju ću staviti u ulje da se prži. Da, ja ću imati krompir najneobičnijeg oblika. Stavljam sve na tanjir, a zatim dodajem sosove. Kate će biti oduševljena, ne sumnjam. Šefe, a šta je kod vas? Ja ću uzeti krompir i odseći sve suvišno. Zatim uzimam 2 drvena štapića. Pogledajte kako sam smešan. U redu, moram biti ozbiljniji. Ja sam ipak šef. Gledajte, stavljam štapiće sa obe strane krompira, a zatim ga sečem, ali ne do kraja. Eto, sad imam harmoniku od krompira. Da, to je genijalno. Napravio sam muzički pomfrit. Ostalo ga je samo ispržiti. O, sve je spremno. O, da. Krompir je postao rumen i hrskav. Ostalo je dodati sos. Iscedit ću par kapi sirnog sosa, a zatim dodati kečap. Uz pomoć štapića ću napraviti lep uzorak na tanjiru. Pogledajte. Ostalo je dodati paprike i to je to. Wow, sve izgleda jako ukusno. Počet ću od ovog krompira. Krompirići imaju različiti oblik. Cool. O, ovaj čovečuljak je baš lep. A sad ću probati ovu harmoniku od krompira. Zanimljivo. Wow, pa to je prelepo. Super. A sad je vreme da probam posljednji pomfrit. Liči na kikicu. Jao, divno. Mnogo mi se sviđa. Ovaj pomfrit je sigurno pobedio. Ozbiljno? Jao, hvala draga. Jao, kako mala porcija hubabube. A ja imam srednju porciju bombona. Wow, ovo je najveća porcija bombona od mente na svetu. Jeste vidjeli? O, šta je to? Da, ja sam dobila najmanju porciju, ali ja počinjam. To je prelepo. O, i balon se može naduvati. Cool. Pa šta? Dobro, ja sam sljedeći. Idemo. Stani, mogu li ja biti sljedeća? Molim te. Pa dobro, pustit ću te. O, hvala Kenny. Pa sad ću probati, jedva čekam. O, da, to je prelepo. Kako hladno. Izgleda da sam dobila super moć. To je ledeni dah. Super, ali postaje jako hladno. U pomoć, ukočio sam se. Ne mogu da mrdnem. Ajoj, izgleda da sam pretjerala. Izvinite. Ove sirne nudle su tako male. Kakva šteta. Ashley je imala više sreće. Tako je. I baš mi je drago zbog toga. Oho, ne mogu da verujem. Ups, da li će on jesti svoje nudle? Ne znam. Počni ti. Dobro. Kakav miris. Ješću nudle štapićima, kao što i treba. Šta? Zašto neće?
Okej, ješću ovako, baš me briga. To je jako ukusno. Devojke, sanjao sam. O Bože, to nije bio san. Dobio sam najveću porciju nudla. Jeste vidjeli? Smiri se, imat ćeš vremena da ih pojedeš. Sad je moj red. Jedva čekam da probam. Wow, nisam očekivala da će mi se toliko dopasti. Ovo je ekstra. Hoćeš možda kečap? Ne treba mi. Sviđa mi se ukus sira. Ne želim da ga kvarim. Što? To je to? Nema više? Pa dobro, ko je dalje? Sad ja, konačno. Ma što ste tako dosadne devojke? Toliko sam srećan da želim da plešem. Za razliku od Ashley, meni nije dovoljno samo sirnog ukusa, tako da ću i ja dodati što više kečapa. O da, tako su moje nudle još ukusnije. Blago meni. Usput, ovo nije obična viduška, već je uređaj koji može brzo skupiti špagete. Da, tako je. Odlično mi ide, a druga ruka će mi pomoći da to sve stavljam u usta. O da, predobro. Ne želim da se ovo završava. O da, to je divno. Jo, izgleda da je Kenny poludeo. Izgleda. Jao. To je bilo predobro. Što li, tek sam počeo. Nisam mogao tako brzo pojesti sve. Jao, devojke, tako ste smešne. Izvinite, malo sam se zanuo. Da, to je moje, daj mi. Nadam se da nećete biti protiv da dovršim svoju porciju. Ajoj, strašno. Kako smešna kola. Da, napravljena je od želeja. Cool. To je nevjerovatno. Što? Stvarno? Kakva sreća, blago meni. Moja kola skoro da se ne vidi koliko je mala. Ali bolje išta nego ništa. Cool. Baš mi se sviđa. Uživat ću u svakom zalogaju. O da. Hej, Ashley. Skloni ruke, to je moje. Okej, ja imam još celu kolu srednje veličine. Mogu raditi sa njom sve što poželim. I već sam smislila nešto. Prvo ću je seći na 2 dela, tako je. A zatim na male komadiće. Gledajte, to je baš cool. Sad ću probati ovu kocku. Prvi put jedem žele sa ukusom kole. To je nerealno. Jako je neobično, ali sviđa mi se. Ej, Kenny, šta radiš ovdje? Okej, shvatio sam. Da, tako ti treba. Ti si već pojeo svoju porciju, pusti sad mene da uživam. Ovo je predobro. Želim da pojedem sve to i niko me neće zaustaviti. O, da. Završila sam. Već brojim sekunde do trenutka kad ću moći da probam svoju kolu. O, da. Ovo je jako ukusno. Ne mogu da verujem. Dakle, vreme da skinem etiketu i da vidim kako to izgleda unutra. Wow, tako se smešno trese. Došla mi je super ideja. Stavit ću kolu u najveću čašu koju imam. To je bilo teško. Nema veze. Sad ću je brzo rastopiti i pretvoriti u prelepo piće. Uradit ću to uz pomoć fena. O da, odlično mi ide. Pogledajte kako kola lepo curi. Jedva čekam da probam.
Ne mogu više da čekam. Moram probati malo. Tako je postalo još ukusnije. Nastavit ću da radim. Iskreno, mislila sam da će to biti brže, ali šta da se radi? Ostalo još malo. Hajde. Da, gotovo. Wow. Juhu, vreme je da probam šta je ispalo. Kako je teško ova čaša. Jao, drugari. To je nevjerovatno, nemam reči. Hoćemo i mi. Hej, šta vam je? Sklonite se. Jao, nije uspjelo. Roxy, šta radiš? Vidi je kako pije. Da, to je bilo prelepo. Šta? Nemojte ni misliti o tome. Baš si cicija. Ovo je najmanja porcija pucketavih bombona koju sam ikad videla. A ja sam dobio srednju porciju. Obožavam ove bombone. Šta? Da. Kod mene je najveća porcija. To će biti cool. Ashley, ti si prva. Hajde. U redu. Da vidimo šta će biti od toga. Kako vam se sviđa moj mini vatromet, a? Eto, sve sam pojela. Ej, boli me. Može da paziš malo. Dobro, sad ću probati svoje bombone. Gledajte, sad će biti vatromet. Baš dobre bombone. Zadovoljan sam. Pitam se, a šta će biti ako sipam sve bombone u usta? Sad ćemo proveriti. Spremite se! Ojoj, ovo nisam planirao. Izvini, molim te. Ne, samo ne to. O ne, sve se prosulo po stolu. Bežite svi. Mamice, šta se dešava? Jesu svi živi? To je bilo moćno. Vidim da su svi tu. Vreme je da počnemo. Šta želi mala da jede? Hajde, pokaži nam šta si nacrtala. Ja želim hamburger. Hoćete ga spremiti? To je lako. Šta ti je, vampiru? Jel me to zadirkuješ, glupi zombi? Tako je, plaši me se. Ova lepinja mi ne odgovara. Da, ovakva je mnogo bolja. A ja ću koristiti crnu. Ma nemate vi pojma. To mi ne treba. Možeš li da paziš malo? Šta ima još ovdje? Beli luk. Vampiru, želiš? Sklonite od mene. Pa dobro. Dakle, gdje je moja lepinja? Evo je. Da, savršeno. Gledaj, Wednesday. Vampiru, vidi. Ma nemate vi pojma. Sad mi treba povrće. Moram ga iseći, tako je. Jao. To nije baš lako. Jao, izvinjavam se. Nisam namerno. I ti izvini, Wednesday. Ovo sve ide na lepinju. Tačno, treba i meni salata. Odlično. Zombi, bu. Obožavam da te plašim. Dakle, stavljam salatu na lepinju. Gore ide paradajz. I naravno, pljeskavica. Treba samo oblikovati mleveno meso. Da, divno. Također ću napraviti mom hamburgeru zubići. Zdravo. Trebaju mi tvoje oči. Hvala puno. Ovi oči će odlično izgledati na mom hamburgeru. A sada treba dodati nešto ljuto. Ne mislim samo na ukus.
Ovo će biti rogovi. Divno. O, cool. Sad ću vam pokazati šta je zaista cool. Uzimam dasku, stavljam pljeskavicu i pržim je. Uradit ću to uz pomoć struje. Da, uključujem. Divno. Ja sam tako pametna. To je najbrži način spremanja. Gotovo. Stavljam sve na lepinju. U redu sam. Jesi li sigurna? Cool. A ovako? To je bolelo. Ne osjećam ruku. Jao. To je dobra ideja. Ostavit ću tako. Samo ću dodati tajni sastojak. To je moj virus. Obožavam ga. Lepota. Jo, fuj. Ja ću koristiti kečap. Obožavam ga jer liči na krv. Jo, ne smem da jedem to. Ovo je za ukras. Ostalo je dodati oči. I to je to. Napravila sam pauka. Mala, možeš da probaš? Što? Je li ovo ruka? Mamice? Fuj, neću to jesti. Ne sviđa ti se? Pa dobro, ostavit ću to sebi. Ovaj hamburger izgleda mnogo slađe. Moram ga probati. Zašto je tako čudan? Je li to sirova pljeskavica? Užas! Nadam se da će posljednji hamburger biti bolji. Prvo ću probati nogicu. Sviđa mi se. A kakav je hamburger? Wow, divno! Dakle, pobedila je Wednesday. Čestitam! Da, znala sam da će pobjeda biti moje. Kakav užas! Moja frizura. Šta se smijete? Ovaj put želim tortu. Hajde! Šta? Torta? Ja, izgubila sam. Sveža krv. Važi. Lako. Jao. Dakle, ja počinjem da kuvam. Moram napraviti kore za moju tortu. Treba će mi par jaja. Stvar, nemoj se igrati sa mojim alatima. Koliko puta još da ti kažem to? Hajde, radi nešto korisno. Ma daj, nemoj da se ljutiš. Izvoli. Možeš da skačeš malo. Kako slatko. Mislim ružno. Dakle, nastavljam da kuvam. Treba sipati malo brašna. Stvar. Ovo je već previše. Marš. Što je to? Jel me udaraš? Sad ću te pojesti. Wednesday, šta je to bilo? Nije bitno. Dakle, nastavljam. Sipam mlijeko. A zatim dodajem latice crne ruže. To će obojiti moje testo. Ostalo sve dobro promešati. I ispeći. Tako je. Sad čekaj. Sad ću ti pokazati divnu tortu. Imam knjigu sa vampirskim kulinarskim receptima. Ok. Da, sve jasno. Mogu da počnem. Razbit ću par jaja. Dodati malo brašna. I našminkat ću se usput. Zatim sipam mlijeko. I naravno jestive boje. Odlično. Ostalo je sve to promešati. Oho, kako brzo. Gotovo. Sada sipam testo u kalup. I stavljam da se peče. To je knjiga vampira. Možda ću naći nešto korisno unutra. Jao, kako je sve komplikovano. Ništa ne razumem. Bolje da uzmem gotove kore. Da, odlično. A sad ću dodati so i šećer. I marshmallow ću dodati. Gotovo. Zombi,
Šta je s vampirom? Ojoj, ja ne znam. Hoćeš da je vežem? Dobro. Šta ste uradili? Hej, oslobodite me. Ko je to uradio? Čiju krv da popijem? Dobro, šta je s mojim korama? Spremne su. Odlično. Stavljam fil, a sada najukusnije, krv. Želim da probam. Mogu da ti platim. Nadam se da će mi se dopasti ukus. U redu, nastavljam. Moja torta će biti sa ukusom jagoda. Napravit ću rupicu. Prelepo. I sipam sve na tortu. Da. Obožavam kad teče krv. Ostalo je dodati dekoraciju i to je to. To je glupost. Sad ću vam pokazati kako izgleda prava torta. Crna boja je najbolja. Sad ću dodati malo fila. Tako je. Ostalo sve izravnati. Odlično mi ide. A sad će mi trebati par kostiju. Miriše dobro. Prvi sprat će izgledati ovako. Drugi sprat će biti sa paucima. A treći u obliku monstruma. Da, moja torta je spremna. Gde je nestala jedna kost? Zombi? Šta radiš to? Vrati mi to. Odvratno. Kako da stavim to na tortu? Pa dobro, a možda mala neće primetiti. Torte su spremne, a znači možemo ih probati. Zombi, a nisi stigao ništa da napraviš? Sad ću. Sad čekajte. Da, sad mi treba fil. Nacrtat ću mozak. Odlično. Ostalo je preliti sve sirupom i to je to. Probuj, Britney. Prijatno. Torte su spremne. Ovo je mozak. Plašim se da ga jedem, ali moram da probam. Nadam se da neću postati zombi nakon toga. Jedno parče. Jao, ne sviđa mi se ukus, ne mogu. Idemo dalje. Šta je s ovim? Povratit ću, a ne. Bolje da probam ovu crvenu tortu. Izgleda slatko. Wow, kako lepo. I ukusno. Baš mi se sviđa. A dakle, ova torta je pobedila. Da, ona je sunce. Šta želi malo ovog puta? Ja želim mlečni koktel. To je lako. Moram razmisliti. Ja ne znam da mislim. Dakle, počet ću. Ne diraj moje mleko. Dakle, čujte moj recept. Sipam mleko u blender. Zatim dodajem čokoladni sladoled. A zatim ću koristiti tajni sastojak. Ovo je ugalj. Da. To će stvoriti savršenu crnu boju. Odlično. Izmrvila sam sve tablete. Sad ću to sipati u blender. Gotovo. Da, kakva divna boja. Skloni se, zombi. Moj koktel je spreman. Sipat ću ga u ovu lepu čašu. A zatim ukrasiti šlagom. Zatim ću ubaciti slamku. I dodati malo ukrasa. Da. A malo sirupa od jagoda. I to je to. A moj koktel je spreman. Svaka mi čast. A moj koktel će biti mnogo bolji. Prvo ću sipati puno čokoladnog sirupa na tanjir. Odlično. A zatim ću umočiti čašu ovaj sirup. Wow, pogledajte. Ova čaša izgleda prelepo.
U blender ću staviti ovu sočnu lubenicu, nekoliko crvenih papričica, i paradajz može da se stavi, a sada treba sve promešati. Kakva lepa boja. Sipam sve u čašu, dodajem šlag i crne konfete. Oni nikad nisu suvišne. A ovaj žele leteći miš je divan. Zalepit ću ga na šlag. Ubaciti slamku i to je to. A moj savršeni vampirski koktel je spreman. A zombi, šta radiš? Jao, tačno. Opet sam zaboravio. Dobro, ne treba mi blender. Ja ću koristiti Sprite. Odlično. Sada sipam to u čašu. Tako je. A sad mi treba sladoled. Zeleni sladoled. Eto. I ja mogu ukrasiti svoju čašu. Koristit ću sirop od jagoda. Žele mozak je divan. Ali pravi mozak je bolji. Tako je. Dodat ću još puno žele crva. Eto, ja sam završio. Odlično, započinjemo degustaciju. Wow, svi kokteli izgledaju super. Probat ću prvo ovaj. Oho, sviđa mi se. Svaka čast. Šta je ovo? Jao, fuj, to je odvratno. Jedva sam progutala. To je ružno. Oho, koliko veliki i težak koktel. Nadam se da će mi se dopasti ukus. Jao, fuj, odvratno. Pobedio je zombi. Ja sam pobedio, jeste čuli?